jednom trenutku sam shvatio da, mi je potrebno nešto što objedinjava sva moja interesovanja, znači prema, književnosti pre svega, prema muzici, slikarstvu, pozorištu i zapravo režija je bila vrlo logičan izbor. Akademija ti prosto ne rešava ništa, znači ona ti nekako daje opravdanje da se baviš svim ovim, a zapravo prava stvar kreće tek kada to završiš. Ja ovo ne radim zbog novca, jer ako kreneš da radiš zbog novca stvari, to ne vodi nikuda, novca jednostavno nema, prosto moraš da imaš neki cilj koji je jasniji, koji je važniji od novca, onda se stvari nekako sklapaju, znaš. Malo je ljudi koji, žele tako da rade, ali se vrlo jasno izdvoje i postaju strašno dragoceni, znaš, moraš ih negovati do kraja. Nemam utisak da kao ti odeš u Beograd i rešio si stvari. Mislim, nisi rešio nikakve stvari. Ako nisam otišao u Beč, onda mi je bolje to. Mislim da postoje strašno važni umetnici koji su radili u Novom Sadu, znaš, ali prosto prevazilaze granice Novog Sada. Strašno veliki uticaj na mene ostavio Aleksandar Tišma, pisac po kome sam i radio u Spavanku za dečaka i s kojim sam imao prilike da se upoznam, znaš. I on je zapravo izuzetan primer umetnika koji je, on je ne evropski, on je kao izuzetno svetski važan pisac, ali živeo je ovde i pisao je i stvarao čitav mikrosvet od ovih ljudi koje srećeš i koje vidiš ovde. Znaš, mislim da svako od nas i ovi ljudi koji prolaze ovde trenutno pored ovog izloga ili ti ili ljudi koji stoje iza kamere nose u sebi dovoljno interesantnih stvari za više filmova. Ja imam strašnu potrebu da prikažem zaista pravu sliku ljudi oko sebe, ovog grada koji se predstavlja drugačije nego što zaista jeste. I nekako imam potrebu da te stvari koje ljudi potiskuju i poništavaju da izbacim na površinu. Što ti gledaš? Što mi gledaš? Ti si se usro? Molim! Nisam ja od tih ljudi koji misle da sad umetnost menja na bilo koji način svet. Ali može da doprinese da možda neko na trenutak, minut, sekund misli drugačije. Mislim, živimo u takvom društvu koje je potpuno rastureno, gde nema pravih vrednosti, ali gde film postaje opravdanje za lopovluk, za krađu, a mislim da, znaš kao, pokušavam da se vratim na tu suštinu, ono, zbog čega sam krenuo ovim da se bavim. Gde su komšije? Jeste Colo. Pa šta nisu znala da ste vi farmaceuti, a? Ma kakve bre to, mi smo da će nešto se dogovoriti. Aha, ajde, pa kaži šta. E, Colo, znaš šta sam planirao, brate? Moram se jedan panet. Nije to, brate, nego mi nešto me nogi bole, znaš. Pa se kapirao, ono mi daš 7-8 komada, razumeš? Ja ću ti dam ovu vozačku dozvolu. Beže bre, tamo te ne vidim. Recimo, u ovom poslednjem filmu mi je užasno važan neki besmisao života mladih ljudi i to neko apsolutno odsustvo bilo kakve perspektive, znaš, bilo kakvog boljeg sutra. A u isto vreme mislim da je strašno važno to nasilje koje dovodi do toga da budemo sve otuđeni jedni od drugih, sve da postupamo jedni ka drugima sa sve gorim i gorim namerama. Prilično me zanimaju ti neki neostvarive sudbine, znači ljudi koji ne uspevaju da se bore protiv svojih sudbina. A nekako to je jedina stvar koja može da ih učini koliko toliko srećni. Idem ja s vama na more, ali ja da vozim budu. Meni je strašno važno kada pustim film nekom iz Indije, Japana, Nemačke, Amerike i svi uspevaju da ga razumeju, znači svi, ukoliko postoji nešto sa čime se identifikuju, vrlo lako doživljavaju taj film na najbolji mogući način. Sa 90% glumaca sa kojima sam radio imam odličnu saradnju, znaš, i nekako doživljavam da je ključ u stvari u tome da se ostvari poverenje između glumca i reditelja i da se nadopunjuju ljudi. Uglavnom, nema previše demokratije, znaš, tvoja je nekako zadnja, ali do te zadnje se dolazi u uskoj saradnji, znaš, između glumca i reditelja. Baš ste se promenili. Pa nisi ni ti baš ostao isti. Jesen u mojoj ulici je sada trenutno u fazi montaže. Sada zapravo gledam kako se taj film
oblikuje i stvara. Stvarno je dobar doživlje. Dalje planiram neku njegovu festivalsku distribuciju. Trebalo bi da bude polovinom godine gotovo. U pozorištu upravo pre neki dan su počele probe predstave Lepotica Linej na koju režira Boris Isaković, a ja radim kao njegov asistent na ovom projektu. Sjajna ekipa, nadam se da će biti odlična predstava. Dosta živim u nekom iščekivanju šta će sledeće da se desi. Mislim da je užasno važno stati u pravom trenutku. Ne da te kao prekine nešto, nego da prosto budeš dovoljno samosvestan i da kažeš to je možda za sada to.